Pripreme za subotnji miting privode se kraju. Srpska napredna stranka preuzela je organizaciju mitinga, ali je strategija zajednička. Sve je pod kontrolom, sve je dogovoreno. Bitno je da narod dođe, da se okupi i sve će biti u najboljem redu. Miting će pratiti i medijske poruke koje su osmislili sami naprednjaci. Očekuju veliki broj ljudi. Tačno se zna koliko će članova stranke doći. Kvota je tolika da ne smijem ni da kažem, ali očekujemo svakako oni koji sigurno dolaze, dakle, naših članova, ali govorimo o ozbiljnim ciframa, više od 50.000 ljudi, to je danas puna Marakana. Dakle, to je samo naših članova, nismo uopšte računali simpatizere, naše familije, sve one koje ne ubrajamo u ono što bi se reklo hardcore, dakle, najjači stratum naših članova, samo je to ono što računamo će biti 50.000. Dakle, interesantno je da su se neki naši ljudi snašli da su iznajmili vozove, oni će vozovima stizati, većina će stizati autobusima. Zbog incidenata na poslednjem velikom mitingu opozicije, kada je uhapšen Radovan Karadžić, bezbednost će biti prioritet. Imaćemo 1000 ljudi koji će nositi specijalne prsluke, nećemo kažemo koje boje da neko ne bi štampao do tog trenutka, dobit će ih u subotu ujutro, tako da će se jasno razlikovati od svih drugih. Juče je predsednik Nikolić imao sastanak sa gospodinom Veljovićem, danas imam sa gospodinom Bjelićem, načelnikom gradskog MUP-a sastanak, i onda spuštamo to na niže operativne nivoje. Vremenski uslovi ne idu im na ruku, temperatura će biti duboko ispod nule. Jeste spremili nešto da se ljudi ogreju? Pa, bit će malo čaja, bit će malo svega, šumadijsko, pa bit će nešto, malo se zagreju, da se osveže i tako dalje. A uz čaj okupljeni će dobiti i rekvizite. 500 je sad stiglo srpskih zastava, imaćemo, da ne bi bilo problema, jer to mi smo odli računa, Miroslav je za to zadužen, plastična koplja će stići, dakle, plastična koplja da nikome ne bi pala na pamet, to služi nečemu drugom. Poruka vlastima biće jasna, vanredni parlamentarni izbori. Mi ćemo poslati poruku vlastima i čekati njihovo izjašnjavanje. Da li u roku od 30, 45 ili 60 dana, mi ćemo čekati njihov jasan odgovor. Ako ga ne bude, onda će uslediti jedna nova drugačija akcija. Srpska napredna stranka je za okupljanje svojih članova i simpatizera možda i simbolično izabrala plato ispred doma Narodne skupštine. Od ovog mitinga mnogo očekuju, budući da se do sada vlast bez mnogo posledica oglušavala sve njihove ideje i inicijative, poput one kada su prikupili 1.000.000 potpisa za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Za Vesti B92, Tatjana Aleksić.